Vidite, ovo je u naprednoj Srbiji, u naprednom Vršcu, prilaz do osnovne škole Jovan Sterija Popović. Na fasadi škole piše da se fasada obrušava, radovi nisu urađeni, nisu čak ni započeli. Pisali smo čak i o ovom parkingu, a i o ovom delu puta gde cirkuliše svakodnevno veliki broj automobila i kamiona. Vrlo nebezbedno za našu, vašu, svačiju decu.